Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party. Evo ga, vraćamo se kući, gotovo je sa plažom. Moram kažem da je bio stvarno lep dan, iako sam izgubio mnogo toga od danas. Mislim, izgubio sam skoro ceo dan čekajući nekog. U svakom slučaju, lepo sam se proveo. Znači, bacite like, bacite subscribe, bacite koji komentar, recite mi šta vi mislite o ovoj tematici Dominikanska republika. Evo ljudi, ovo je San Pedro de Macorís. Ovde smo na pristaništu. Nije pristanište, nego je obala jednostavno ovoga grada i mnogo je lepo i tu negde, ja mislim da na ovoj strani je plaža, ići ću posle pa ću vam i to snimati. Ovo je moj neki 4. dan ovde. Uživancija je stvarno preterana. Ljudi dođu ovde, sednu na ovo drvo, nije još završen prilaz, kao što se vidi, ali su jako lepo sredili pešački deo, to je deo za šetanje ovde. Ne vidim od sunca trenutno moj telefon, tako da izvinite ako je nakrivo ili sam ja isečen, ali vidim da vidite taj deo gde se šeta. Mnogo lepo urađeno i ono ide skroz, znači to celo ostrvo obilazi i mnogo lepo izgleda. Kao što možete da vidite, stvarno je priroda prelepa ovde, preporučujem svima. Znači, jeste San Pedro de Macorís, nije toliko razvijen, ima dosta tih ljudi koji su, da kažem, malo, jebi ga, nije to toliko razvijeno, znači, ovde ima još dosta da se gradi, još dosta da se sprema, nema nekih zgrada, ima nekih starih kuća, ulice su dosta loše, jednostavno prelepo, ajde da idemo malo bliže ka vodi, da vam pokažem kako to izgleda. Evo ono što hoću da kažem jeste da ti ljudi ne vode računa sami o svojoj zemlji, znači sami o svojoj zemlji ne vode računa, bacaju sve okolo, flaše, svašta nešto, ali verujem da će to država da sredi i da će država posle nekog vremena da pokrene to neko žestoko čišćenje. A sad ću vam pokazati kako to izgleda malo izbliže. Voda, prilaz, svo ovo kamenje. San Pedro de Macorís plaža, evo ga, izgleda lepo, jako fino, ništa posebno, ništa previše elegantno kao ona prošla plaža El Macao.
ali ovo je 3. epizoda i finalna što se tiče Dominikanske republike. Tako da, dobrodošli u 3. finalnu epizodu. Evo ga, sad ću malo da se pućnemo ovde, da vidim kakva je voda. Naravno da je drugačija, sigurno drugačija, mnogo je mirnije more nego što je bilo u El Macao. Jedva čekam da uđem u vodu. Ljudi, ovde se ne plaća ulaz, ne plaća se ništa kao ni na onoj prošloj plaži. Samo smo seli, moja devojka i ja, i uživali smo jednostavno. Niko nas nije smarao, tu su neke sedeljke, zebancije, tako da uživajte u pogledu koji ću vam sada pripremiti. Ok, ljudi, uzeli smo sladoled, evo ga, uzeli smo sladoled, 200 pesusa košta ovaj jedan. Šetamo trenutno, ovo mesto se zove Malecon de San Pedro de Macorís. Znači, kao što sam rekao, more je sa druge strane tamo i uveče ovo postaje živo i ljudi šetaju, evo možete da vidite kako se zove. Mnogo lepo. I šetamo, uživamo. Jedemo sladoled. Ako ikada dođete u Dominikansku republiku, nemojte da propustite da dođete ovde i da uživate u pogledu, u ljudima, u muzici. Muzika je svuda. Someone is having trouble with her cigar. She doesn't know how to smoke. If you can't, then just turn it off. Don't finish it. You should not. You should not. Započeli smo nešto i išli smo zajedno svuda. Išli smo zajedno bukvalno svuda, nije me puštala da budem sam, što je meni bilo jako drago da neko daje toliko pažnje. Vidi, dosta me oduševila s time što mi nije dozvolila, nemoj da radiš to, ja sam žensko, ja ću to da uradim, nemoj da radiš to, ja ću to, nemoj to, i onda ona sama uzme, počisti malo taj Airbnb, raširi veš, pokupi veš. Inače da, neko joj je ukrao haljinu u Airbnb-u gore gde se širi veš i hteo sam da joj kupim novu, što ona naravno nije htela. Tu morate isto da vodite računa, mnoge osobe će čak pokušati tamo da vas iskoriste, ako naravno čuju i vide da ste stranci, ako poznate neku curu ili nekog lika. Pazite, likovi tretiraju žene kao, znači, strašno. Po priči tog starijeg Belgijanca, čoveka, muškarci tretiraju žene, znači ono kao pse, ajmo seksi, posle toga ajde mrš, nikakva pažnja, nikakva romantika, ništa bukvalno nema, tu su žene samo za seks. I naravno rekao mi je, pazi se osoba koje žele da ti iskoriste, pogotovo te neke osobe koje žive u tim nekim kampovima na selu, koji nisu videli ništa više od tog drveća i zelenila, kao što sam i rekao, mnogi nemaju para da odu na more. Pazi se, znači takvi su spremni, znači da koristoljubivi. Meni je mnogo drago što sam ja naišao na ovu curu i mnogo sam zahvalan Bogu, jer je stvarno dobra osoba i spreman sam da tu osobu poznajem još više.
I zbog nje ja sam spreman da se za 2 do 3 meseca vratim u Dominikansku republiku. Tako da definitivno sam spreman da gradim bolji život tamo negde, ali koristeći ove resurse ovde. Inače, ono što sam isto pokušao jeste da proverim plan koji sam imao, a to je bilo da se raspitam vezano za uvoz vozila iz Nemačke u Dominikansku republiku. To je jako teško, jer kao što sam rekao, Dominikanska republika se razvija sve više i više i oni su pre par godina uveli zakon da ne može da se uveze auto u Dominikansku republiku koji je stariji od 5 godina. Znači, nova kola, iako tamo ne izgledaju sva kola kao da su nova, ali ta kola su vjerovatno već bila u zemlji, jel? Ne možete da uvezete vaš auto. Ja imam recimo neki kao oldtimer, ne znam da li bi ja to mogao, ali ne verujem da bi ja mogao moj auto da uvezem u Dominikansku republiku. Evo ga ljudi, katedrala u San Pedro de Macorís. Naravno, sve preporuke da i ovde dođete da posetite ovo lepo turističko mesto. Stvarno izgleda prelepo ovde. Ući ću unutra u katedralu, ne znam da li smijem da uradim neke slike, ali nadam se da mogu. Celo ovo mesto jednostavno daje tu neku energiju, te neke kulture njihove, velike patriote, to sam rekao već u nekom videu, ako se ne varam u prvoj epizodi, možda čak zastave su svuda i mnogo su ponosni na svoju zemlju. Da, ja sam počeo da se provodim od svog nekog 4. dana, gde smo stvarno šetali, što ćete i vidjeti u videima, šetali smo, uživali smo, slikali smo se, pravili smo videe, bili smo u katedrali u San Pedro de Macorís, jedna jako poznata katedrala, mnogo lepa katedrala, prelepa. Ja sam bio stvarno oduševljen. Evo ga ljudi, San Pedro de Macorís, još uvek, naravno, u ovom gradu sam uzeo Airbnb, jel? Hteo sam da kupim karte da gledam bejsbol utakmicu. Nažalost, sezona počinje tek u oktobru, tako da ako budete želeli da gledate bejsbol utakmicu na ovom prelepom stadionu, možete to tek od oktobra, kupite karte, dođete i gledate, tako da, nažalost, od bejsbola ovaj put ništa. Mnogo lep stadion, stvarno, iznutra izgleda prebrutalno, od spolja nije tako nešto posebno, ali jako lepo urađeno, stvarno zanimljivo i definitivno dolazim u oktobru da gledam bejsbol utakmicu. Odmah preko puta te katedrale postoji muzej istorije San Pedro de Macorís grada. I tu sam video mnogo cool stvari što ćete vidjeti u videu koji ću vam pokazati. Ovo je prvi šećer koji je ikada izašao u produkciju u San Pedro de Macorís. Neke davne, ne znam nija koje godine. Evo kako je to izgledalo nekada. Ovo izgleda jedan od prvih predsjednika. Ne znam da li je mislio na Dominikansku republiku ili nešto kao San Pedro grada, prvih fabrika koje su izgrađene ovde. Ovo je naslikano inače, mnogo lepo. Evo ga prve fabrike, te koje su ovde nastale. Ovaj ventilator ovde je star 80 godina. 80 godina star ventilator i još uvek radi. Wow! Ovo je nešto preterano. Ljudi, znači muzej je mnogo lep, ima dosta istorije.
Ovo je verovatno neka njihova nacionalna nošnja iz tog nekog vremena, iz prošlosti, koliko može se vidi i po slikama isto. Mnogo, mnogo lepo. Mnogo lepo. Ovo su možda neke od njihovih bitnijih novina. El Caribe, Minutas de Salidas de Ron, 98-99. Coca-Cola je još unutra, inače. Ovo nisu prazne flaše. The first one? No, the black. This one? Yes. The first one that came here, that came from America. The first one. Oh, make here. They made like here. a double one. So they made here Coca-Cola. Okay. Monte Carlo. Wow. Like this one. You have to turn it. One. Dos. Tres. You take this, you put it on the ear. You type it 1 or 2 times. The central says, yes, hello. And you say, please connect me to the Pavle. And Pavle is number 2. She takes the cable, she puts one in your phone, in central, and she puts another one in mine. And then we talk. Oh. It's old. Era los relojes primero. Oh, muy bien. What's that? Cigars? Wow. Va para la Liberia, yo te voy a enviar para allá ahorita. Te la fue de la maravilla, hermana. Ah, pues hay otra ya. Pero sí, esa región entre medio Romana y San Pedro. Me va mucho turista. Cuando tú pasas el Choco, es como a 2 kilómetros a mano derecha. Ovo je bio, znači, neki medicinski aparat Ahí te hacían la placa. za snimanje, za rentgenski snimak. Y mira el niño, la cunita, cuando el niño estaba llorando en la noche, el papá o la mamá le daba con un pie y se quedaba así y el niño se dormía. Esto es como una cuna. Ovo su sve poznate ličnosti i San Pedro de Macorís, koje oni imaju, poznaju, poštuju. La cuna de algo. Oh, ¿cómo que no mira la pantalla? Eso era una televisión antes, televisión y radio. Lámpara de eso, campana era esto. Wow! Koliko staro ljudi, znači bolje da ne diram, slomiću. Znači, ovo drvo više nije drvo. No, eso ya se está apagado ya. Oh, be careful not to break something. Ya la millonera que le echaban 5 pesos a una de esas vueltas. Y Wow. subía la canción ahí. Yo solo veo eso por películas. ¿Sabes qué es? Eso? Dale para que saquen el video, dale al piano allá. Manual, Ok, manual, ok. para licuar. Tiene que ser súper Wow. difícil. Oh, this is a refrigerator, right? Yes, okay. Así es. Y tiene divisiones. Dale, no, ya. Muy Este interesante. era el freezer y abajo la fruta y los demás. Pazite, treba da vam bude jasno, ušao sam u katedralu, nigde nisam morao ništa da platim. Ušao sam u muzej, nigde ništa nisam morao da platim, znači muzej vam je besplatan. Bar mislim da je besplatan, ne znam, čovek nije tražio novac, pitali smo ga. Gde nas je on uputio da odemo u muzej bejsbola, inače San Pedro de Macorís je poznat po bejsbolu. Ok, idemo u drugi muzej koji ima veze samo sa bejsbol igračima. Ove ulice još nisam vidio ovde u San Pedro de Macorís, izgleda mnogo lepo. Ovo je kao neki centar, znači u Novom Sadu, nešto neke uličice, samo što je mnogo stariji fazon. Izgleda veoma interesantno, mnogo lepo.
Nego, gde smo mi videli taj muzej? Tu bi trebalo negde da bude, ovde se nešto gradi. Aqui. Evo ga, mislim da smo ga našli. Evo nas ljudi u bejsbol muzeju, San Pedro de Macorís, izgleda prelepo. Very beautiful. Ovo je vjerojatno jedan od prvih igrača bejsbola. Kao što sam rekao, ovaj grad ima dosta dobrih igrača, oni veruju u bejsbol i vole bejsbol, znači kao što se u Evropi igra fudbal. Mnogo lepo, mnogo lepo. Ovo su naravno sve ti neki dobri igrači, Ortiz, Linares, Frias, Dolci. Most valuable player of the year, 79. Alfredo Griffin, najskuplji igrač godine, 79. Evo ga, ovo je njegov dres. Mogu da zamislim samo koliko koštaju ove lopte, jesu verovatno sa potpisima, jesu. Evo ga, potpis ovde. Evo, ovde imamo neki igrače koji su otišli, naravno, u Ameriku da igraju, jel? U Americi ovo je nacionalni sport, ako se ne varam, a izgleda je i ovde, jer oni preuzimaju izgleda dosta od Amerikanaca što se tiče tih nekih stvari. Guante de oro, ok, ovo izgleda kao da je metalno, ali nije, prava koža. Inače probao sam ove rukavice, to je toliko tvrdo ljudi, treba imati stisak za to, znači stvarno. Ovaj dres je nešto mali. Ovo je vjerojatno bio, pa ne izgleda tako malo, ali izgleda kao da je bio nešto omanji čovjek. 2 Grand Slams, 1 inning. Ok, Tatis junior. Što je vjerojatno jedan od jačih igrača. Wow, mnogo lepo. Mnogo lepo. Ovdje imamo neku potpisanu loptu. Jedan deo istorije. Ovo je dobra kombinacija. Ovo je mnogo dobra kombinacija. Zeleno na crno. Mnogo lepo izgleda. Fali jedna lopta, nije potpisana, ali tu je slika sa sve dresom. Čak šta više se pita, u stvari ne, evo je. Čak šta više sve se pitam, da li oni u stvari to sami kupuju pa prave muzej ili to dobijaju direktno od kluba. Naravno za ovo se ne plaća, ovdje možete da dođete ljudi besplatno i da odgledate ovo, da pogledate jedan deo istorije ovoga grada i uopšte ovog naroda, što mislim da je jako lepo. Ovdje su ti neki trofeji, neke jake stvari. Rafael Batista en reconocimiento a su labor desarrollada durante la temporada od 77 do 78. Zahvalnica, vjerojatno što je igrao za taj neki klub od do. Trofeo Guante de Oro Ultima Hora 85. do 86. Juan Samuel, druga baza. Wow, ovo su neke lepe stvari. Wow. Znači ljudi, ovo je ono što sam pripremio u ovoj trećoj i poslednjoj epizodi. Nadam se da vam se svidelo. Nadam se da ste uživali u ove 3 epizode Dominikanske republike na mom YouTube kanalu.
Tako da bacite like, bacite subscribe, molim vas, komentarišite i recite mi šta mislite o ovom mom putovanju, da li sam vam dao dovoljno informacija. Sledeći put kad budem došao ovde dobit ćete verovatno još više informacija i snimat ću još više jer ću doći na 2 do 3 nedelje. I dok sam šetao sa curom, uđemo u produkciju kubanskih ili ti dominikanskih cigara i dobijemo jednu na poklon. Znači, stvarno prijatan čovek. Tako da, eto, dobili smo jednu pravu dominikansku cigaru i zapalio je u ranji da probam i dao mi je. Ja sam teo da platim, rekao je da ne moram. Tako da, eto, koliko su vam ljudi ljubazni ovde, to je nešto ljudi nemoguće. Bejsbol, igrači iz San Pedro de Macorís, mnogi su otišli da igraju u Americi bejsbol. I bejsbol i košarka to je nešto što je dosta poznato, posebno u San Pedro de Macorís. Otišli smo u taj muzej Felizabeth i ja i mnogo smo se lepo proveli, uživali smo, pogotovo što je ona trenirala bejsbol. Mnogo toga ima za videti. Zatim smo šetali malo ulicama i videli smo da tim glavnim ulicama u tom gradu postoji mnogo objekata za prodaju i ljudi, to je u mojoj glavi bilo wow, ja mogu ovde da napravim tako dobar biznis, imam prebrutalne ideje, samo nemam novac, to je ono što sam rekao već, nemam novac, treba uzeti kredit i jednostavno investirati. Naravno da smo se Felizabeth i ja izorganizovali šta ćemo koji dan da radimo. Ja sam imao želju, izrazio sam želju da upoznam njenu majku, sestru sam je već bio upoznao kada sam išao da je pokupim. Naravno, ja sam stranac, mislim da treba se predstaviti tim ljudima, ljudi imaju stvarno puno razumevanja i oni se isto plaše, kao što se i mi plašimo da nas neko ne opljačka, tako se oni plaše da ih neko ne ubije, ne kidnapuje ili šta ti ja znam, što je i normalno u svetu, jel tako? Treba otvoriti 4 oči, posebno kada ste u nekoj stranoj zemlji. Međutim, ostvarili smo jako dobar kontakt, njena sestra i ja, i ja sam je rekao, hajde da upoznam tvoju majku. Ona je rekla, ok, oni ne žive blizu, žive nešto dalje, sat i po vremena, gde sam ja bio spreman, znači, napunim rezervoar, sednem u kola i idemo. Otišli smo i vozimo se i pričamo, gde ona meni rekla, znaš, ja moju majku vidim jednom godišnje. Ja rekao, molim? Kaže, da, ja moju majku vidim jednom godišnje. Zašto? Pa, kaže, zbog škole, zbog posla, ja ne mogu da izdvojim novac ili vreme da odem kod moje majke i da je vidim. I vidim je jednom godišnje za Božić. Gde sam ja bio u šoku i tu shvatite u stvari da ljudi isto žele bolji život, da se oni isele iz svog rodnog mesta kako bi otišli u veće gradove, što se dešava i kod nas u Srbiji, kako bi mogli da zarade novac, da imaju bolji život. Međutim, u Srbiji ljudi, znaš, sednu u auto pa odu kod mame i tate kad hoće, ili sednu u autobus, kod nas barem funkcioniše to, taj saobraćaj. Voz, autobus, pa imaš ono BlaBlaCar i šta ti ja znam, dok toga tamo nema. I bilo mi je još draže. Znači, idem da je upoznam majku, odveću nju da vidi majku koju nije videla, 5 meseci, 4-5, i videla je svoju majku i bilo mi je drago i baš se obradovala. Kao što sam i rekao, ljudi tamo nemaju novca baš na bacanje, a koliko sam mogao da primetim, izgleda da ljudi po selima i tim malo zavučenim mestima žive još gore, ali dobri ljudi spremni da pomognu, kao što sam već i rekao, i spremni da podele to što imaju sa vama. Znači, ako imaju jednu jabuku, oni će iseći na toliko i toliko delova koliko je ljudi okolo i podelit će. Da, kupujem poklone, idemo u goste, pozvani smo. Ovde u radnji postoji mašina na kojoj može proveriš koliko stvarno košta, pošto nema cena svuda. Tako da nadam se da ćemo da pronađemo tu mašinu. Ok, evo ga, našao sam mašinu u ovoj radnji koju možete proveriti koliko nešto košta. Skeniramo barkod. Znači 525. Take this one. Ta je 525. Sada ćemo da vidimo i ostale.
Where's his barcode? Oh, yes. Gracias, amor. Gracias. The same? Okay, they're the same, yes. But this one, Znači ovaj košta nešto jeftinije, ali nismo sigurni, ima 100 na njemu. Ajde. But we have to ask one more time. Ok ljudi, Dominikanska Republika, El Seibo je deo koji trenutno vidite, prelepo je, odlično je, priroda, planine, idemo na jedno mesto, idemo u goste. Ja sam mnogo oduševljen, znači ova priroda, kako ovo izgleda prelepo. Ovde se nešto gradi, ljudi verovatno su kupili posle, žele da izgrade kuću ovde. Ova država se gradi, raste, priroda, verovatno ne toliko istražena priroda, ljudi definitivno žive ovde, kako žive, stvarno ne znam, ali ovo što možete ovde da vidite, nećete vidjeti stvarno nigde drugde, ovo je mnogo jedinstveno. Planine su, znači ja kao da sam u filmu, ja sam mnogo oduševljen s ovim, pokazat ću vam inače u snimku koji sledi jedan prelep pejzaž. Znači, kako ovo izgleda, na što ovo liči, ljudi, ne znam, ali, kao što sam i rekao, ljudi ovde žive, grade, imaju svoje farme, imaju ovde svašta nešto što gaje, ne znam, papaje, kokos, kakao, polje duvana, svega ima ovde. Ovo je prvi put da vidim loše vreme u ovih 8 dana, ali, kao što možete da vidite, znači, oblaci odlaze, sunce je iza ovih oblaka, prelepo je vreme, međutim nadolazi taj jedan oblak, verovatno će biti kiše i nekog nevremena, koje ja, kao što sam i rekao, prvi put vidim za ovih 8 dana. Na što sam ja pao, jeste, video sam more, video sam sretne ljude i ljudi koliko god da su siromašni su čisti. Nisam video prosijake na svakom mestu, kao što to vidimo ovde u Nemačkoj ili kao što vidimo u Srbiji. Beskućnike na svakom mestu, na svakom ćošku ne. 9 dana, 10 dana koliko sam ja bio, ja sam video beskućnika i jedan mali me non stop pitao za pare u tom jednom tržnom centru blizu stana gde sam ja bio, gde su ga svi šikanirali, daj, odjebi, znači, verovatno je lenj, pa, znaš, ali ljudi opet žive, imaju para, koliko toliko, znači, kad vidite, to je kao kod nas, vidi, nema se love, ne znam ni ja šta, ali kad se ide u radnju, kupuju se kese, pune se torbe i to je to. Nastavili smo dalje, vraćali smo se nazad i naišli smo na jedan restoran gde ona mene podsjetila da sam ja hteo tu da jedem. Da, izašli smo i naravno u videu ćete videti koju hranu smo naručili, dominikansku hranu, mogu samo da vam kažem da je riba bila Ok ljudi, evo nas pored autoputa, neki restoran. Como se llama eso? Oaza restoran. I evo šta smo naručili, znači riba, ne znam šta je ovo je bik, šta je već, kravica, teletina, ovde imamo piletinu unutra, ovde ne znam šta je, to ćemo da vidimo.
pomfrit i sve sam ovo platio 1150 pezusa. I uzeli smo sok isto tako. Ne znam sad, ja verujem da ovo sve ukusno meso sam već probao, prebrutalno. Tako da, eto šta možete da kupite za 1150 pezusa. Naravno, ovo nije u jačim gradovima, ovo je malo dalje. Evo ljudi, jedem empanadu. Prvi put u životu. Puno je sa piletinom. Ja sam očekivao neki sos još unutra. Ovo je prebrutalno. Ribu sam probao i baš je ukusna. Jako je ukusna, lepo ispečena. Meso da ne pričam. Meso je prebrutalno. Como se llama eso? Yo no sé. Ok. Ovdje imamo, ja mislim da je ovo sir i krompir. This is cheese and potato, I think. I don't know, baby. Ne znam šta je. Chicken. Mislim da, I think there's chicken in it. Mislim da ima i piletinu unutra. Izgleda stvarno lepo. Sad ćemo da vidimo. No, you need to say, oh, so delicious. And after that, Delicioso. Mislim da ima sira i pire krompir. Da, ja mislim da ovo sir i pire krompir pohvalno. Ali ima još nešto kao ljubičasto. Ali ovo je sve mnogo suvo. Trebalo bi uz ovo neki sos uzeti. Tako da čisto da znate, ako uzimate ovako nešto, ili paella, kako se llama? empanada. Empanada. Znači ako uzimate ovo ili empanadu, obavezno da uzmete neki sos. Ili možda nešto čorbasto da možete da umačite. Ali inače šmekat super. Wow! Vratili smo se kući, bio je to još jedan prelepi dan. Kao što ste i mogli da vidite, znači bili smo El Macao, bili smo San Pedro de Macorís, u El Seibo, šetali smo gradovima u Highway ili Wagway, kako oni to već kažu, stvarno ne znam, izvinjavam se. I onda je došlo vreme da ja nju vozim kući. Odvezao sam je kući, ali pre nego što smo išli kući, išli smo da jedemo picu Domino, jel? Američka firma, želeo sam da probam to sam vidio samo u filmovima. Pizza nije loša, bila je ukusna, ali mnogo čudna, baš ono prava američka, ona debela, nije to. Nikad se nisam u životu više borio da jedem, znači ne mogu da otvorim pakovanje pice. A ne može ni ono, tako da... Ok, ovo smo platili koliko? 1100 pesusa. Znači evo ga, to je to. Poslednji dan, danas se putuje kući. Ostavio sam sve onako kako sam ih pronašao, jel? Čisto. Sad ćemo da se lepo odjavimo, da ostavimo ključ. Ostavit ću vam broj od žene, ili ste već vidjeli broj telefona i informacije vezano za stan. Ona ima više stanova, možete više stanova da tražite. Nećete plaćati Airbnb-u nikakvu taksu, niti ništa ekstra što preko njih tražite stanove. Znači, ova žena je stvarno super, neće vas prevariti, mnogo je srčana i prijateljski nastrojena, tako da vam preporučujem da je kontaktirate. Ona ima nekoliko stanova, ima čak za porodice, ima za samce, ima za 2, 3, 4, oni imaju i neke hotele još tu. To sam im pokazao ono prvog dana, vidite, kupatilo, ništa posebno, ali za 180 eura 8 dana, to je poklon, inače sada je mnogo skuplje. I ako se želite da idete u avgustu, septembru, oktobru, jer tada je sezona, juli čak, mnogo je skuplji, ide čak preko 400 eura cena. Tako da sam ja odabrao stvarno dobro vreme što se tiče aprila, najjeftinije. Vozili smo kroz tu neku kišu, ono je bilo odvratno vreme
I to baš taj dan kad sam trebao da letim kući. Pažljivo vozite kada pada kiša, jer može da bude mnogo opasno. Ja nisam znao da oni imaju tako jake kiše, to su vam kapljice, znači otprilike ulice se poplave vrlo brzo, jako brzo. Evo ga ljudi, evo nas na aerodromu, ja sam zaboravio da izvadim moju e-kartu, kao što sam i rekao. Znači, kada dolazite ovamo, morate da izvadite vašu e-kartu ili elektronsku kartu. Tu su vaše informacije za tu datu zemlju, znači dajete informacije vaše, ko ste, šta ste, odakle ste, toj zemlji u koju putujete. I kada odlazite, možete to čak i direkt na aerodromu da uradite ovde u Dominikanskoj Republici, da ispunite vašu e-kartu, ali dobit ćete tu bar kod i sve to što treba. U svakom slučaju da, to vam treba kako bi mogli da dajete jednostavno informacije toj zemlji u koju putujete i iz koje putujete napolje. Nije ništa teško, broj pasoša, ime, prezime, adresa, sve to već regularno, normalno što vam piše i u dokumentu. Zamolio sam dečka da mi kaže da li mi treba kad izlazim, rekao je da. Tako da smo to odradili i imamo te potrebne informacije. Ovo mi je cool što možeš ovo ovde na aerodromu, ne znam da li je to moguće i u Minhenu, na nemačkom aerodromu, ali na dominikanskom možeš da uradiš to upravo ovde i sve te informacije dobiješ posle e-mailom i možeš da pokažeš pri ulasku u avion ili ako ti neko to traži. Preporučujem vam, znači da odete u neki grad malo dalje od turizma, jer turizam je uvek lep. Znači, turistička mesta su uvek savršeno je sve, ali ako idete u neki grad u koji nema toliko turista, želite da vidite srž zemlje, onda vam preporučujem da odete u tako taj neki grad i onda da idete kroz gradove, da putujete, da upoznajete različite ljude, to će vam mnogo pomoći u vašem izboru i verovatno ćete dobiti neke brutalne ideje. Evo ga, brate, tu smo na gejtu, odlazak je težak. Nemam reči, ne znam šta ja kažem, baš sam onako malo, jer odlazim nazad u zemlju u kojoj živim, a iskreno uopšte ne vidim neku budućnost u toj zemlji. Nije to ono što je bilo pre 20, 30, 40, 50 godina. Kada sam se vratio sam auto, morao sam da objasnim dečku koji mi je iznajmio auto da me je neko udario dok je auto bio parkiran, što jeste istina, naravno. Ali ima onako jedna grebotina mala, to se poliranjem skloni i prednja maska desna strana je napukla. Ja sam mu rekao, izvini, molim ti, izvini, on je rekao, nije nikakav problem, nemoj da se brineš, sve je u redu. I ja mu kažem, uzmi, on je hteo da mi vrati 100 € kauciju, pazi. I ja sam mu rekao, ne, ostavi 100 € kauciju tebi, zbog ovoga što se desilo, ja stvarno nije moja krivica, auto je bio parkiran, izvini. On je mene smirivao, a meni je bilo mnogo krivo, ja sam takva osoba, tuđe stvari mnogo čuvam, jer nisu moje, jel? I mnogo mi je bilo žao, jer on zarađuje novac na tome. Sam mu kupio novu gumu, gde je on bio mnogo oduševljen je bio. Zahvalio mi se mnogo. Ovom prilikom ja ću da ostavim njegov broj telefona obavezno da ga kontaktirate, jer odmah u Punta Canu na aerodromu on je tu. I vidjet ćete njegov broj telefona u ovom videu. Ako imate još neka pitanja, slobodno postavite pitanja, ali ovo je poslednje od mene što se tiče Dominikane. Like, subscribe i obavezno ostavite komentar, recite mi šta mislite o ovome, da li bi trebalo ovako nešto češće da radim. Yeah! One Production! Kaltes Blut! Von Augsburg bis nach Novi Sad! Das, was ihr hört, spricht Lord Gentleman! Pa pazi vidi, ja sam tu, ne nije brljavi jug, ovde hladnokrvni sever, moji su spotovi zanimljiviji nego na snimku seve. Ona zna par poza, ja celu Kama Sutru, ja sam momak iz razdoblja kad je Sega bila zabava, a danas se igramo, lopova i žandara, a igra traje, sve dok neko ne nastrada, znam trudi se, sve sam da skapiraš, samo opušteno gledam, uz osmeh na licu, najlakše matiram, kada odvrnem